Ja sam pokušao da razgovaram sa ljudima koji rade na robnoj pijaci. Ono malo njih. Svi su kivni, svi su ljuti, niko nije raspoložen, niko neće dve reči da kaže, plaćaju sve što treba. Samo 200 metara, 300 dalje je ono divlje pored Gradišnjičke reke. Da, to je jedan problem koji treba da se rešava. Slažem se da ta prodaja je da nije mesto Tamo se tamo. ogrevno drvo Tako prodaje. da pa gledajte, ogrevno drvo je u kamionima, pa to je neko iznuđeno rešenje. Mi smo ljude koji su ranije prodavali ogrevno drvo oko pijace bukvalno sklonili na ovaj prostor, obzirom da tamo ima veliki parking i kamioni nisu veliki problem. Ali jeste problem ova prodaja koju vi pominjete, jer tu ima improvizovanih tezgi i prodaja sa zemlje. Sad u ovom trenutku ne, ali u prethodnim godinama su i Bugari dolazili i Jasno. prodavali i kupovali, tako To i tamo ih da ima i je sada, ali i manje. to jedan od problema na koji treba da obratimo pažnju i da vidimo da mi smo ranije godine imali kontrole i jedno vreme nije bilo tu prodaje, ali Da. slažem se da bi tu trebalo poraditi da se taj prostor očisti od prodavaca. I tu je problem socijalni mir, pored ostalog.